У новой епизоді. Я знам да не могу да будем као ти. Биће боље вечерас. Опет излазиш, не? И ништо, Олга се избезумила и оно... Шта је с детето? Јесно. Немојте да правите неке глупости. Маринко ће ипак остати са вама. Или си довољно луда, или стварно мислиш да можемо то да стигнемо до вечера? Па да, па што да не? Мама ће све да среди. Шта ћеш да средиш? Да то одведу у затвор? Во Марију само што нису одвели. A to i nije Marija. Samo moram da... Pa da igram Senkinu igru. Ali ne moraš. Samo se ti opustim. Da se opustim? Da. Vidi, sve to deo plana. Ovo je zaista kositi zvanično. A ovo tvoj pravi. Igre sudbine. Večeras u 20. Na prvoj.